mi smo mala i odabrana ekipa, muđa, evo i seci ovo sad i objavi na YouTube da se muđa javi, brate, da ispuni mladom dečaku želju da upozna muđu, da upozna Ćaleta. Ako ima neki dinar sad, ne mora, ali mislim ako možda upumpa neki, šta ja znam, I 500, disconnect, 600, disconnect 700. po, from, from Vikra, tako da je ovo sve iseku u montaži. Znači, Tamo ajmo režija ponovo. isenkla. Znači, ovo je sada 2 sata i 10 minuta. Ajde da te čujem. Neka sad, Reko, bre. brate, a evo sad, ako može, Javno, brate, ovo javno, ajmo teško, javno, javno. javno obaveštenje, ako Aj. može, ovako malom, pokušaju igrača Lola, kao što sam ja, da obezbedi tu želju da dođe, da upoznam Ćaleta, da upoznam njega, ja bi rado da upumpa nekih 800, 900, šta ja znam, dinara, ovaj, evra, brate, Koga evra. njega? A? Koga njega? Šta da Da buđi, upumpa, Nikola? da Eklips? upumpa meni. Eklips, eklips. Da Prvi to, a? upumpa meni, da upumpa meni, šta kome? Ne, nisi, pa nisi rekao muđa. Nisi dobro, moraš iz početka, A brate. muđa? A muđa, pa da, pa muđa sam rekao, ću upoznat muđu i Ćaleta, brate. Aha, Dođu da ih poljubim, ovaj, u jajca, brate. Ljubim, vratu, jajca. Krlja, bratu, jajca. Može, može. I da isječemo klip. Ovo i da ga montiramo. A gde ste, I da Nikola? se javi muđa, brate, i da dignem ovaj kanal u nebesa. Fičko, 30% znači, mi je, meni. brate, bota. Da. Samo ne očekuje od 30%. ovog... 30% meni, Vikra, ide od ovog što zaradiš za muđu. Može, brate, može, dogovoreno, može. Znači, imat ćemo 1,5 milion pregleda. Znači, ovo je Izađe neki drugi sat. soma i po, soma i po.